Nije štedjela, pevačica Goca Božinovska je bez ikakvog ustručavanja priznala da je ušla u ozbiljan fizički okršaj s jednom ženom zbog svog naslednika Mirka Šijana. Naime, kako je Božinovska objasnila čuvši da je njenog sina udarila jedna žena, ona je razjarena skočila da se obračuna sa njom. Koja je najgora stvar koju su radili kako bi se zaštitili svoje dete, glasilo je pitanje za Božinovsku, a ona je kao i stop odgovorila. Potukla sam se s jednom ženom koja je Mirku udarila šamar. Bukvalno sam ženu povredila, 15 dana je primala injekcije. Tukla sam se kao muškarac, oborila sam i nasred ulice, udarila mu je šamar, a on je bio mali. Ja dođem sa autom i pitam ko je tukao moje dete, a za mnom ide Jašar. Puno prijatelja je bilo kod mene u dvorištu na bazenu, ja u kupaćem, navukla sam neku haljinu, ispričala je svojevremeno Gocu emisiji Amidži Show i objasnila kako je izgledao njihov okršaj. Meni su kolena bila krvava, ja sam ženu toliko tukla, imala sam prste na ruci, ja je udarim u glavu, ona mene za rep. U stvari da ona mene nije uhvatila za rep, ja se nikada ne bih potukla. Vukli smo se po onom pesku krvave, to je nešto što je najgore što sam uradila. Sve mi diraj, ali dete ne bila jasna Goca.